želite da što duže ostanete mladi, onda morate mnogo ranije da povedete računa o svom izgledu. Ona se šminka, a on... Dušo? Vidi. Omlohavao mi kapak. Pogled, jel da? Mlohav kao i uvek. Šta pričaš ti? Šta kao uvek? To mi omlohavao letos od sunca. Vidi, pogled. Upropastio mi kožu skroz. Pogled. Suva. Suva koža skroz. Ne vidiš? Tu kožu gledam već 10 godina. Kaži ti meni... Šta ti upotrebljavaš protiv bora? Mojih bora? Ne, mojih bora, dušo. Ti ništa ne stavljaš protiv bora. Ja nemam bore. Ali, ako hoćeš, mogu eventualno da ti preporučim neke kreme. Evo, postoje kreme za to. To ti je, na primjer, ova zaštitna... Čekaj, evo. Zaštitna je obogaćena vitaminom E, ujedno ona ti reguliše i lučenje žlezda, a ovo ti je hidrantna krema, ona olakšava disanje kože. Evo, to mogu da ti... Evo, izvoli. Ne, hoću ovo. Hoću ovo. Ja ne želim da ostarim, neću bore, neću da imam kese ko bedevi, stavno komisijska baba, izgledaj oko... Čekaj, šta radiš? Hoću da budem kao lutkica, da budem kao Tom Sawyer, kao dečko. Pa šta radiš sa tim kremama, molim te? Šta radim? Hoću da mažem lepo i gledajte ovo, tu oko očiju, evo oko usana, šta? Možda i ova možda pomogne, šta? To nisu kreme protiv bora, čoveč. Dok ne kupim prave, moći će ove. I gotovo. Ali ljubavi, pa šta će za tebi? Pa ti znaš kako mi izgledaš onako, baš si muževan, sa sve tim tako, što? Neka. Neću bore, neću. I kvit. Kako hoćeš, odoh ja kod frizera. A, čekaj, idem ja s tobom. Zašto? Zato. Sad ćeš da vidiš. Ja moram da se... Moram da se farbam. Vidi, pogledaj, molim te. Nerviraju me ove sede. Kako bi se pokido biti stao? Sede? Pa sede? Pa ko je bre, sede, majke ti. Šta, kako je sede? Pa kako ima, vidi. Ti ih ne vidiš uopšte, gledaš nam, vidi. Vidi. U stvari, znaš šta? Možda je bolje da me ti ofarbaš, a? Dobro, pravo si, ofarbaću te, odah ja. O, ljudi moji. E pa, boga mi, dečko, ti ćeš da povedeš računa o sebi. I te kako. Sad ćemo mi da vidimo. Alo, komšija. Ja sam, komšija. Ja sam, jezde. Kaži mi, molim te, ti si mi rekao da je ovaj tvoj koreg, ovaj, kako zove... Korenković, uradio peeling. Ne. Nije peeling, komšija. Lifting. To. Čekaj, a gde je radio? Pa, nekoj privatnoj klinici. A šta je to? Pa, komšija, navlače ti kožu, razumeš? Celu kožu? Ne celu, nego tamo gde ti hoćeš, komšija. Idi, čoveče. Mene moraju celog da navlače. Ajde, ne preteruj, ajde. Samo pazi, komšija, nemoj da te prenapregnu tamo, znaš. Ako te nategnu, onda kad zatvoriš oči, možete se da otvoriš usta. Aj, ćao. Znači ovako, lifting, peeling, piercing, solarium, sve. Kako si? Kako je lutkica? Ima žena koja vole da gnjave i koje su teške kao crna zemlja. Uvek im nešto smeta,
uvek od nečeg strahuju i to se uglavnom dešava noću kad muž zadrema. Pogledajte. Dragi, srce i ljubavi. Šta je vidim? Mislim da osjećam smrad plina. Šta osjećaš? Ne znam da li sam isključila plin. Molim te, idi pogledaj. Jesi. Znaš kako si ti pametna, ti uvek sve isključiš. Ajde, molim ti, idi proveri, molim te. Molim te da to proveriš, molim te, idi proveri. Ajde, ti proveri. Evo, idem. Jesi siguran da si okrenuo dugme u pravu stranu? Okrenuo sam ga. Pa onda si znači otvorio plin. Čekaj, ako si ti ostavila plin otvoren, onda sam ja okrenuo dugme i onda sam ja plin zatvorio, razumiš? Da, ali ja sam rekla da se ne sećam da li sam ja zatvorila plin. A možda i jesam. Onda si ti okrenuvši dugme, otvorio plin i onda ćemo se ugušiti. Bolje tako, ljubavi. Bar ćemo se domoći večnog mira. Ja već vidim naslove u sutrašnjim novinama. Supružnici ugušeni plinom. Molim te, idi proveri. Ajde, molim te. Dobro, idem. Evo, draga, evo, sada sam potpuno siguran, sada im, molim te, ljubavi, evo, vidi kako si mi ti lepa, vidi kako si ti meni lepa. Slušaj, molim te, u ime ono malo radosti koje sam ti pružio u životu, ako sam ti pružio i malo radosti, pusti me da spavam. Nisam zatvorila plin. Koga si zatvorila sa? Šta si zatvorila opet? Pa plin. Ako ga nisam zatvorila, ti si, okrenuši prvi put dugme, čekaj. U stvari zatvorio plin. Čekaj, ljubavi moj. A drugi put si u stvari otvorio. Majko. Pa ajde, ustao si dva puta, ajde još jedan put. Ajde, molim te. Pa ti želiš da mi lepo posle spavamo? Pa da mi sad ga lepo spavamo. Lepo, divno spavamo, da idi proveri, pa samo da bi mogli... Jedino što želim u životu je da mirno spavamo. Kad si tamo, već dodaj mi čašu vode. Jo, hvala. Zvoli. Jesi zatvorio vodu? Jo, majko moja, milo. Mislim, ugušiti se plinom to još i nekako, ali udaviti se. Ju, kakav užas. A je li voda bila zatvorena? Jeste! Sve je bilo zatvoreno! Sve je u ovoj kući zatvoreno, ništa više nije otvoreno, još kad bi ti zatvorila usta! Lako noć, duša. Sram da te bude, prostaku jedan! Spavaj, prostačino, spavaj! Evo da mi gledaš, molim. Prokleta što sam se udala uopće za prostaka prostačkog, prostačinu najprostačkiju! A reci mi, da li je dugme bilo u vertikalnom ili horizontalnom položaju u odnosu na pod? Postoje supruge koje svoj jutarnji san ne bi dale ni za što na svetu.
I zato ne dirajte lava dok spava. Prostite, lavicu dok spava. Dušo, i na ovoj košulji nemam dugme. Obuci drugu. Neću da obučem drugu, obukao sam drugu košulju. Fali mi dugme, ajde da ustaneš da mi prišiješ dugme. Ajde. Šta? Šta, šta? Pa dugme. Ajde, ajde, ajde. Gde si ga stavio? Ja gde sam stavio? Gde si ga ti stavio? E, ajde ubedi mi da ti ja krijem dugmeta. Ej, šta pričaš, pobogu? Alo. Alo, probudi se, šta pričaš, fali mi dugme, ustani da ga ušiješ. Da si pažljiviji, pa kad visi. Pa, ja te uveravam da ovde ništa nije visilo, ovde nema dugmeta, razumeš? Što ja ću to kasnije sve da ti ušim? Sad mi se spava. A? Evo, druga košulja, ovde visi. Ajmo. Visi, šta visi? Visi, dugme visi, ja visim u kupatilu, dugme, ajde, ustaj! Ajde, vidi ga. I zbog toga me budiš? Čekaj, si mi sad rekla da ti kažem kad visi dugme, evo sad ti kažem visi dugme, ajde. Pa dobro, jesi ti lud? Pa ti vodiš evidenciju o dugmetima. Pa čekaj, jesi mi rekla da si pažljiviji pa kad visi, evo ja sam pažljiviji, kažem ti visi dugme, ajde, ajde. Srce, ovako ti obučeš drugu košulju, a ja ti sve sredim, još mi se mnogo, ajde. Kupeći tu. Jo, i, maj. Dušo, ovde ništa ne visi. Nisi sad zadovoljan. Nisam zadovoljan, nisam, jer nema šta da visi. Nema ni jednog jedinog dugmeta, vidi, nema. Onda obuci roku i izađi već jednom. Samo malo više tolerancije. Mi to možemo.